9. Međunarodni sajam energetike, energetika 2013 i 10. sajam zaštite životne sredine i prirodnih resursa, EcoFair, otvorila je ministarka energetike, razvoja i zaštite životne sredine, Zorana Mihajlović. I na ovom jednom mestu okupljena ponuda i tražnja i okupljene kompanije koje mogu da prosto pomognu energetskom razvoju od velikog su značaja za Srbiju i za vladu Srbije i zato sam ja danas ovde i zato su ovi ljudi iza mene ovde. Ali moj poziv danas nije samo poziv kompanijama koje izlažu i kompanijama, pogotovo domaćim kompanijama koje imaju priliku da se možda dogovore sa svojim regionalnim igračima, odnosno sa svojim regionalnim partnerima. Moj poziv je svim i domaćim i stranim investitorima da se uključe u proces modernizacije i reindustrializacije Srbije. Moj poziv je svim potencijalnim i domaćim i stranim investitorima da dođu, da se jave, projekata ima sasvim dovoljno, mi želimo da modernizujemo toplane, mi želimo da revitalizujemo energetske objekte, mi želimo da gradimo distributivne gasovode, mi želimo da od Srbije napravimo zemlju koja će iskoristiti sve ono što ima, a to su naravno prirodni resursi, kvalitetna radna snaga i odličan položaj. Sajam će biti otvoren od 9. do 12. oktobra. Privredno društvo Termoelektrane i Kopovi Kostolaca održalo je svoju prezentaciju u okviru 9. Međunarodnog sajma energetike Energetika 2013. Privredno društvo Rio se predstavilo u okviru 10. sajma zaštite životne sredine i prirodnih resursa EcoFair. Opširnije informacije u našim narednim informativnim emisijama.